Ja mislim da sam tu ispred kapije. Šta je tu? Baš. Šta, hoću da prvi cijenju? Ništa sam ti. Okej. Ajde. Šta radiš ti ovdje? Hoću da pričamo. Jesi li poludela, može neko da naiđe? Sad je otišla tvoja sestra sa tatom, videla sam ih. Izvini, jel me pratiš? Edi, želim da pričamo. Moramo da pričamo o tome što se desilo. Ništa se nije desilo, ništa se nije desilo. Stalno mislim na tebe. Sa Petrom si, razumeš ti to? Mislim da više nisam zaljubljena u njega. Jedno sam sigurna, a to je da želim da budem sa tobom. Slušaj, ovamo Petar je moj prijatelj. Znam. Slušaj me, ne znaš ti ništa. Ne znaš kroz šta smo sve prošli zajedno. Ne bih ga dao ni za koga. Ni ja. Ali mogu da izgubim tebe. To si uradila iz besa. Uradila si zato da vam ne ide dobro. Ali mene nećeš uraditi to. Ja ti jasno. A što si onda i ti krenuo da me poljubiš? Želiš i ti? Znam da me želiš. Ne, ti treba da ideš. Sad treba da uhvatim ovako da pojedem kao vratim u rod. Ne. A, ne. Ne, brate, vatate si. A, ne, ti treba da ideš. Oj, Bože. George. George, on ima kao, znaš, probleme privatni problem. Molim te, idemo ovdje da pričamo, samo nas dvoje, gdje ćemo biti sami. Nemoj mi to raditi. Edi, želim te. I tu kreće akcija. George.